Evo, stigli u ponovnoj epizodi. Znači sad ćemo s ovim tu joystickom da igramo na igrica. Ljudi, danas ćemo igramo igru 360. Eto ga, igramo bar sa Anderlecht. Kao što vidite, oni će da imaju roze dresove, a mi ćemo da imamo crveno-plave dresove. Idemo sada počnemo s ponovnog terena. Severin dodaj. Možemo u napad. Ajde, ajmo. Ajdemo. Luis Suarez! Ajdemo! Vidite šta pišete. Vidite. A bre, Suarez! Ne može niko da ga bolje bude. Počinjemo to. Ne može niko da bolje bude. Ajde bre, Suarez. Nećeš ti meni. Sinko! Dole. Ajde sad ti meni prostor tamo gore. Evo ti. Kakaj? Offside! No kaki offside? Prava počuja bre sudija! Molim se, Bogu! Sudija! A nis bio u offside, pogledaj. Ovo je... Pa i ova je bio. Kakav volejčina! Kakav je Neymar volej uradio i... Mene voliti kada neko uzme. Ja, i ovo je sad bio volej. Ti volej. Ali mi ne smije da dotakne zemlju. A on je malo digao. Ako nisi vidio da je on digao posle. Kad je palo na zemlju, on je posle digao. Ajde. I to se računa kao... Aj, pusti ga. Ajmo, pusti ga. Neću. Nemoj da igram joystick, igrači bez crvene ili plave linije će ga napadati i onda ćemo oduzeti gol. Ajde mi gledaj. Nema. Evo, htjeli smo prostor ozbiljno. Evo ti. Pokušao sam u prostoru. Stvarno što mi je ispao. Dodaj. Dodaj sam ti. Bolje. Ne mi ne promaši, idem na potak na zemlju. Sad ću da ih driblam. Dribla. Ajde, ja ti malo priđem ovdje. Centar šutira. Ne, ja sam ti tamo pričao. Šut. Kako šut? Treba si slab. Dobro je taj šut. 22 minuta. Jo, nikad nećemo završiti. Sve ga prom da šutnem. Da! Nemoj, Stefane! Dodaj! Dobro, izvinjam se. Izvinjam se. Izvinite. On je počeo bude histerčan. Sad pričam s tim. Ja sam sve tukaj svoj gola i još ću ne uskoro dao ti gol. Kuda ćeš ti proći? Dvojica se sudarila naša. Možda i boli glava na nje. Dodao sam ti pa dodao sam ti. Pusti! Gol! Kakav je to? Bio gol! Šta sam rekla? Znala sam ja njega, moj brat. Proče ja znam njega, šta će reći svaki dan. Ne znam šta će da odskoti. Kakav Dodaj to bio gol? A šta opet sam Ljudi, Sada vidite. Dršću tako mi bude igri. Znate
ljudi da sam ja Suarez. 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 Ili možete reći Suarez junior. Nije Suarez junior, ti si Suarez junior koji igra rukomet. Suarez junior koji voli fudbal i igra rukomet. Volio je fudbal, trenira Nisam rukomet. mogla, sorry. Nekako sam pošla. Voleo je fudbal, a sad trenira rukomet, a sad voli rukomet. Eto. Junior Suarez. Suarez junior. Ne mi ja. Ona sprovodi toliko lako. Eto ga! Eto mi, šta se desi? Ti krljaš! A ja sam branim, mislim. Ja. Tamo će, ne mi ja. Još mu ja rekao gdje će i ono. Ovo je naša, mislim. Mitrović, da. Evo ga Ter Stegen, koji nema pojma da brani. Evo ga Ter Stegen, koji On je se bacio drugi, potpuno drugu stranu. Stefane, dodaj se. Ajde, Sad ću ti napred. prići u prostor. Prostorirao sam. Joj, penal, sudija! Prazan gol! Što je kako pa sam bio šutno? Ali bio je još prazan gol, pa si imao velike šanse za to. Da ga potkrnem. Da ga potkrnem. Ajde, pusti ga da ide, pusti ga da ide. Sjajno. Ništa radiš! Da nisi kriv! Ako je bio za onaj drugi kriv. Ako je bio za onaj drugi gol kriv. Evo, Ne, Ter Stegen, zašto se bacio u potpuno krivo. Ajde, ja idem u njegu. Ne budemo ga idemo ovako pro tebe. Ako promašiš gol, pa da ja dam gol. A, eto. Dao si ga! Znači dao si ga, vodimo 4-2. Dao si ga 3-2. Ti si rekao da ćeš ga dati. Ako ja budem promašio, ja sam promašio i nis ga dao. Ja tu on imao loptu, nisam ništa mogu kako. Ajde, napadaj. A dodaj, u prostor. I eto kako si mi dodao u prostor. Gdje on blokirao? Ja možeš neki igrač kad te blokira, onda je to... Ajde! Po prostor sam ti. Ljudi, izvinite, taj zvuk tablic mi nešto najavljuje. Ajde. Pa onda... Evo nešto ti. se čuje. Sad ti moraš dat gol. Penal! Penal! Imali smo 2 penala i ništa. Ajde, Ja. sad šuta. Što da ti ga zabijem! Ko je to? Andres Iniesta! Ajmo svi ruče patike. Stefan, ajde, beži. Patike. Ajmo sad. Messi nam je baš umoran. Kao i ti. Hajde, ne smiješ ovo da promašiš. Suarez! Suarez! Ovo je bre život. Moram se ja skinuti. Kao što vidite, ovdje na mači piše Suarez. I Suarez kao... Izvinite, na opačke piše, ali dobro, tako sam našao da okrenem dres. Ajmo sad! Da ih Dane da driblamo. ih rasturim. Sad ću ja mogu... Ajde. Nemoj pijete bre, 5-2 vodimo, šta će nam? Znam da to kažem. S 9, šta će Šta će nam? nam? Šta ne mogu nam ništa sad. Možda nismo... Zamijenili smo Samo C4. troše vreme da bi izgubili. Koliko je prelako ima. I ti još opušten oko toga. Pa što? Nikad neće dati gol. A idi s golmanom.
Ajde idem. Dodaj ti meni, dodaj mi. Ja tebi, ti meni golman. Sad ja idem. Sad ti, Nemanja, profi dribler, ti sad Nemoj da mi uzimaš gol. uzimam ti. Evo idem na onu drugu stranu. I ko? Ter Stegen dao gol. Ajmo sad brzo da završimo ovaj meč. Brzo da ga završimo 6-2. Ter i Stegen. Ter Stegen, Luis Suarez i Andreas Silva. Ala, jedva sam izgledao. Kako je ovo tu bilo šansa? Hvala. Ajde, Neymar! Ja sam tu Neymar. Ne, sad će tamo. Ajde mi, napadaj ga. Napadaj ga! Ubikaži ovog. Napadaj ga. Bravo mi, bravo. Sad će otići u auto. Ajde, Sad ga blokiram. ajde. Blokiram. Ajde, dodaj. Čekaj malo finte da radim. Dodaj! Senjorita. Eto, šta si uradio? Nisi na vreme dodao. Jo, nisam na vreme dodao. Da ti kažem, prvi put dodaj, onda je to odmah dodaj. I znaš šta znači odmah? Hitno dodaj! Neće! Potkrljaj ga, nešto nam je uradio. Izbio sam je. Što? A to je kad se ga ti potkrljao. Dobro je bio penal. Ja bi ga zadavio. Ajde, izvadi to, vrati. Izvinite, jako. Izvinite, ok. Ajde. Dobro mi je bila akcija. Ajde, 88 minut. 89. Kako to Nemanja! Luis Suarez. Čekaj! Šta sam šutao? Ja sam sad kliknuo centar šut slučajno. Ja šutno gafar, da šta bude. Ajde, bre. Šiti onoga! Šta? Sam su pobedili. Ne Pa mogu šta? dat gol i ovih par sekundi. Pobjeda! Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. I to je bilo to što ako vidite, baš Anderlecht. A ne volim. Ajmo ljudi, to je to što je bilo ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!